On je rođen 8. avgusta 1996. godine u Pančevu. Javnost ga je upoznala pre 3 godine kada se pojavio u jednom reality show programu. Na prvi pogled ostavlja utisak finog i lepo vaspitanog momka. Ali znate kako? Izgled ume i da prevari. Da, on jeste fin, kulturan i lepo vaspitan, ali ume da bude i drzak, bezobrazan, nadobudan i arogantan. Njegova veza sa Tarom Simov je mnoge šokirala i iznenadila. Nekadašnji fudbaler imao je i burnu prošlost sa kontroverznom starletom Anđelom Vešticom. Oprobao se i u muzičkim vodama. Ferrari je u njegovom vlasništvu. On je poznato lice i na TikTok platformi. Njegovi video snimci broje hiljade i hiljade pregleda i lajkova. Srce javnosti zaledio je kada je govorio o teškom periodu svog života i borbom sa opakom bolešću. Moj večerašnji gost će priznati koja je ta mala što ga loži i što ga pali. I da li je stvarno njegov život kao taj ludi Ferrari. On je jedan od najvećih reality zavodnika. Večeras on priznaje sve. Moj gost, Mateja Matijević. Dobrodošli u Pretres. Dobro večer, Stefane. Dobrodošao. Bolje te našao. Konačno. Konačno, da. Kako ti se svidala najava? Okej. Okej. Da. Jesi se zbunio što sam nešto možda pročitao, ili ti je nešto neugodno bilo? Pa nije, naravno, ima tih nekih stvari kojih se ja nerado osjećam, koje sam, ja radio, bio u njima. Kad se pomene i ta bolest, ja to generalno ne volim da pričam, ali to je nešto što kapiram da zanima ljude i da bi neko i volio da čuje, ali opet, ako ne moramo, neću pričati o tome. To sam nešto ja spomenuo jednom samo prilikom u nekoj raspravi, to je to. Ali generalno da. Ali to je deo tvog života, je li tako? Pa jeste. To je deo tvog života i ti si javna ličnost koja intrigira javnost. Definitivno se neko ko ume da čačne ljude i da ih zaintrigira. Slažem se. Je li tako? Slažem se. Anđela Veštica? Pa ja sam pričao, to je bila neka aferica pred sam uopšte moj ulazak u 3. Ja tad nisam bio niti u javnom svetu, niti sam se provlačio kroz medije i tako dalje. Mi smo se vidjeli svega par puta. Šta je bilo između vas? Pa to je bila neka avantura. Je li bilo seks? Pa jeste. Da, pa dobro. Nadobudan, bezobrazan, drzak, fin, kulturan, lepo vaspitan. Sve u tebi. Da, to je baš zanimljiva stvar. Pa ili jeste tako? Pa jeste. Mislim da ove prve 3 stavke da nema shodno ovim drugim 3, ljudi bi me gazili i ponašali se prema meni nekako sa nepoštovanjem. A smatram da bi jedna osoba imala neki sklop koji je po mom nekom mišljenju adekvatan i kakav treba da postoje i takve 3 crte u ličnosti jedne osobe, da ne da na sebe, da zna da pokaže i neki stav, neku čvrstinu u nekom momentu. Misliš da kada je neko nadobudan, onda pokaže svoju jačinu i svoju snagu? Znaš, nisam mislio toliko da sam nadobudan. Jednostavno, ja ponekad, jeste, ljudi mi generalno zameraju tu neku egoizam, taj neki moj i tako dalje. Ali sad, da li je to nadobudno? Ja mislim da sam sa obe noge na zemlji i da nemam preterano tu neku nadobudnu crtu. Da samo može i lepo i da se porazgovore i sve. Da, fino. Dobro, slušaj, neću nešto mnogo sada te davim u ovoj najavi, u ovom početku. Jesi ti spreman za jedan pretres večeras da mi razgovaramo jasno, glasno i direktno sve ono što zanima javnost, ja ću te večeras pitati. Apsolutno, može. Jel može? Nikakav problem, nemam sad ilučim. Spreman? Pa, tako je. Poštovani gledalci, kreće pretres sa Matejom Matijevićem. Matejina porodica ne podržava Minu Vrbaški. Matijević priznao šta je glavni problem, nije zaslužila da je ponižava. Zašto si ponižavao Minu Vrbaški? To sam ja rekao prilikom ulaska u taj naš odnos, našu vezu koja je bila sad u ovoj sezoni broj 5. Mi smo se družili i spontano smo se tamo zbližili, taj zatvoren prostor i tako dalje. Ja sam u prvi mah imao misao da nema šanse da uđemo u taj odnos i da meni jednostavno to ne treba i da ne želim da budem u tom odnosu shodno svemu što znam o njoj i što se za nju vezuje tokom svih 5 sezona. I onda sam rekao, sve to naše upoznavanje, naše prijateljstvo je tako teklo, mi se jesmo zbližili, ali sve je to bilo i dalje drugarstvo.
Onda su se desile neke situacije, mislim, pričam ti iskreno, sve pitao si me da li ću da budem otvoren iskren, bit ću otvoren iskren. Ja samo iskreno, ja obožavam iskrenost. Desile su se situacije nakon žurke da smo se mi, prvo jedno veče smo se poljubili, pa prošlo možda nedelju dana, pa drugo veče, pa i došlo je do seksa jednom prilikom. I tu je već, da kažem, otišla mas u propas i ja sam u jednom momentu rekao, ok, ja ulazim u taj odnos, ne želim da ponižavam ovu devojku da bude da nismo ni u kakvom odnosu, a da se te stvari sve među nama dešavaju. Ulazim u taj odnos, ali nisam totalno siguran u to i tad sam rekao, istakao da ona što se tiče mene nema pravo na neku grešku najsitniju, jer ja hoću, znači ono što ja sad treba da podnesem i tako dalje, treba ona mene maksimalno da ispoštuje u svakoj situaciji. Ona tebe treba da ispoštuje u svakoj situaciji. Da. I to se posle nije desilo. A gde te to ona nije ispoštovala? Pa desila se ta jedna situacija unutra kada je bio odabir za neke igrice, ona je bila vođa i sad od 60 ljudi ona bira mene koji sam u tom momentu sa njom u odnosu i trebalo da izabere 3 ljudi i bira svog bivšeg dečka. Razumeš? Imala si bilo koga drugog da izabereš, da bude vođa neke ekipe za igricu. Mislim, glupost, banalna, ali mene to tad zasmetalo i tad sam rešio da završim taj odnos. A desila se još jedna situacija, da napomenem, gde mi je nešto prećutala, a ja sam tek po izlasku nešto saznao i samim tim mi potvrdila da ni u toj situaciji nije bila korektna i da mi je odluka bila ispravna. A šta je to prećutala Mina tebi? Pa neću ne bih. Pa što? Šta je sad ako pričamo? Zato što dogovorili smo se da to bude među nama. Ja neću nikad pljuvati po njoj jer ona je prema meni stvarno bila maksimalno korektna, lepo se ponašala prema meni i poštovala me u smislu trudila se mnogo, sklonila je sve, ona je bukvalno se isključila iz celog realitija samo da bi bila meni posvećena i tako dalje. Čak i stvar koju je meni prećutala mi je, ja znam to, iz straha da je ja ne bi, ostavio tada u toj situaciji i da se ne bi okrenuo protiv nje. Iz straha da bi me sačuvala mi je prećutala nešto, imala je tu neku nameru da nije bila loša namera, nego je ona htjela dobro da izvuče iz toga, ali ja to nekako ne mogu da... Sada ste prijatelji, drugari, ljubavnici, šta ste sada? Pa prijatelji smo. Da, ostali smo u dobrim odnosima. Jer između vas sada nema ništa? Nema, apsolutno ništa. Si siguran u to što pričaš? Ja sam 100% siguran. Jesi? Zaista, pa ne bih lagao stvarno. Dobro, a sa njene strane? Pa ona meni govori da sa njene strane ima emocija, ali također ona složila se s tim da treba da ostanemo prijatelji, da je najbolje to da se ni ona neće svađati nikad sa mnom, niti nešto prepucavati. Čak smo imali i ideju koju smo već najavljivali, da ćemo uraditi pesmu zajedničku, jer stvarno imamo neki, bili smo i u studiju i krenuli smo već da radimo na tom projektu. Najavljivali smo tu pesmu koja je brutalna, ali sad opet ja dovodim se u pitanje, ne znam da li da radimo to, šta ćemo, kako ćemo, da li će to biti ili ne znam stvarno. Možda smo malo požurili sa tom najavom, ali eto, bilo je priče oko toga da uradimo taj zajednički projekat. Postoji prijatelji sa beneficijama? Da. Jeste možda, je li ima toga u tom prijateljstvu vašem? Mislim da, ne, generalno nema. Mislim da to i nije toliko pametno, jer to je sad, to je opet na neki način neko vezivanje. Da, a kako se ti, ajde se ti meni objasni, ti si sa nekim bio u vezi, imao si seksualne odnose, voleo si tog nekog i sad ste prijatelji. I sad ćeš ti njoj pričati tvoje veze, a ona tebi svoje veze i savjetovati se. Da, a specifična je neka situacija, jer prvo nisam ja... A pritom ona nešto gaji prema tebi. Da, ali nikad ja nisam isticao da ja nju volim. Pritom mi smo stvarno bili mjesec dana u tom odnosu. Ti voleo tu devojku ili nisi? Pa ne mogu da kažem da sam voleo. Jeste meni stalo do nje, jeste da je meni krenulo nešto da se tu kuva, da jednostavno meni su se borili u jednoj situaciji razum i srce. Meni razum apsolutno govori da ja s tom devojkom ne treba da bavim. A onda u drugoj situaciji taj zatvoren prostor i to sve vidim da ono sve što mislim i ovo što mi se prikazuje nije isto. I znaš, svidelo mi se, ne mogu da kažem, svidelo mi se i njeno ophođenje prema meni i sve. Uvukla mi se nekako pod kožu. Mina Vrbaški je jedna od zgodnijih devojaka na javnoj sceni, mogu ti reći. Zaista za nju muškarci lude. Jeste, fatalna žena, nema šta, ali... Ali ti nisi tu negde,
ti nisi bio zadovoljan. Ti kao da si negde bio primoran posle tog seksualnog odnosa da si morao... Primoran, ne bih... Ali šta je onda to? Daj mi konkretan odgovor. Zbog toga i toga sam bio sa njom. Šta je to? Ja sam ušao sa njom u vezu da je ne bi ponižavao. Eto, to ti mogu reći, najiskrenije. Sve ono što se nakon toga desilo je meni počelo da se sviđa. I to je to. To ti je cijelo objašnjenje cele situacije. I onda sam se ja sam sa sobom borio. Bio sam u fazonu, jebate, je li moguće da se meni ovo dopada, da je meni lepo u ovome? Nisam ni želeo da sebi priznam da je meni okej u stvari u tom odnosu. Jasno. A reci mi, da li se, znaš kako, ljudi, gledaoci, gledaju tebe, gledaju nju, jedno mišljenje o njoj, drugo mišljenje o tebi, mnogo više znaju o njoj nego o tebi i svedoci smo svih onih priča koje je ona govorila mesecima unazad i svega toga. Da li je nekad tebe bilo sramota što si bio njen partner? Iskreno, da li je u nekim trenucima bilo sramota da si u sebi rekao, Mateja, ovo ti nije trebalo, ti ne zaslužaš? Da. To, mislim, slagao bih kad bi rekao ne. A čega si se stidao? To su upravo sve te stvari koje su mene zdravorazumski govorili da ja ne treba tu da budem. Prvo iz tih razloga, jer je ona sve nešto radila u svojoj prošlosti. Ima prljavu prošlost. A zašto si bio onda s njom? Upravo sam ti rekao. Ne, upravo sam ti rekao. Malo mi je nelogičan odgovor da ne bi nekog ponižavao. Zašto je uopšte došlo do seksa? Ako je sad to. Moment. Jeste sve nelogično, ja sam sam sebi nelogičan. Ja da imam sam... Mislim, ne znam što da ti kažem. Da, moram da se osvrnem na ovo. Pisalo je nešto porodica moja. Oni se apsolutno nisu mešali. Apsolutno se nisu mešali. Bili su u fazonu, apsolutno se slažu sa onim što ja pričam i što... Ste složili da budeš sa njom? Svako razuman bi rekao da je to odvratno što se vezuje za nju i da je to sve što je bilo, da mi to ne treba, ali su bili, rekli su ruku na srce, ta devojka jeste bila dobra prema tebi. Ti vidiš šta ćeš da radiš, niko ti se neće mešati u odluku, imaš 26 godina i to je to. A mogu da te pitam još jedno ovako iskreno pitanje? Može. Jel te bilo stid i da li te je bilo sramota da imaš seks i da budeš go pred milionima gledalaca i da to gledaju tvoji roditelji, tvoja familija, tvoja porodica? Samim ulaskom u reality čovek mora da se spremi na to da je zatvoren 10 meseci negde i da apsolutno da je mlad, da u sebi... Ja ne znam kako bi čovjek jedan koji ima strast sa nekim, koji ima neku energiju, kako bi mogo da se iskulira kad leži u krevetu pored neke osobe koja ga radi u toj situaciji. Dobro, postoje granice, postoji, kako da ti kažem, kontrola. Ja verujem da si ti dečko koji negde ima kontrolu. Imam kontrolu, ali i u toj situaciji nekoj i nemam. A se stidiš toga? Pa sad da biram 2 godine unazad da se vratim i da li ću ući u reality, da li ću imati seks pred kamerama i tako dalje, sigurno da neću da ti kažem sad ponosan sam što sam imao seks pred kamerama. Ali sad sam u fazonu šta je tu, šta da radim. Mislim, učesnik sam reality za kog se vezuju mnogi te neke kontroverzne priče i tako dalje. Već sam navikao nekako da živim sa tim i sad, znaš ono, a i kad vidim da mnogobrojne devojke nakon mog izlaska nemaju jednu reč zamerke za to, šta mene onda boli ovo? Pa mislim šta, kao ja ću sam sebe zameram, a neka moja buduća neće. Znači, nije bitna porodica, bitno šta te devojke kažu. To za porodicu sam uopšte prešao, to sam se s njima ni ne pričao o tome. Naravno da bi mi bilo sramota da se doteknem sa njima te teme. Pričam o nekim situacijama, ovim ili onim gde sam možda pogrešio, gde nisam, toga se stvarno ne dotičem. Toga nikako, ja? Da, to naravno da oni niti gledaju, niti... Da li bi ponovo mogao da se poljubiš sa Minom Vrbaški ili da imaš neku tu strast koju ti posjeduješ prema njoj? Pa nezahvalno je da pričam o tome jer smo ona i ja stvarno uspostavili taj prijateljski odnos, ali logično s obzirom na to šta je bilo već među nama da je ona devojka sa kojom ja imam tu neku energiju i strast. Dobro. Što znači mogao bih. Mogao bi, bez problema. Pa sad da li bi imao neke probleme, ne znam. Kao kombinacija neka? Ne bih ti sad, mogu bi, što ne bi mogu bi. Jasno, razumem. Dobro, šta ti kažeš, jel ulaziš u sljedeću sezonu? Pa nemam taj niti poziv, niti tu nameru za sad. Za sada ne? I kad bi dobio poziv? Nikad se ne zna. Sve bi nešto zavisilo od
mnogih nekih stvari. Sebi, da. Mislim, jasno, potpuno jasno. Ćemo na sljedeći naslov. Može. Ajme, gledamo sljedeći naslov. Potresno. Rekli su mi da više nema pomoći. Mate je otkrio da je imao tumor na mozgu. Svi se sledili. Ovo je tema o kojoj ti nerado govoriš. Tako je. I tema koja je jako bolna i potresla je apsolutno sve gledaoce kraj malih ekrana, pa čak i ljudi sa kojima si delio prostor tamo. Češ da mi kažeš ukratko o čemu se tu radi? Hoću. Ja sam u 7. godini života dobio prve naznake nečega čudnog, da se nešto dešava. Prvo smo mislili da sam prehlađen jer sam non stop išao u toalet i na svakih 10-15 minuta pio vodu. Mokrio noću u krevet i tako dalje. Sa 7 godina, mislim, to nisam mali da se te stvari dešavaju i tako dalje. I otišao sam na institut za majku i dete gdje mi je ustanovljen insipidni dijabetes. Tako se zove. Nema veze sa šećerom, nije mellitus, ali se zove dijabetes. Uzrok je benigni tumor na mozgu, na hipofizi, koji blokira rad, njen rad, koji proizvodi neki hormon, sad ne mogu da ti kažem tačno kako se zove. Uglavnom, imam taj benigni tumor na hipofizi i koji mi prouzrokuje tu bolest, diabetes insipidus. Ja sad, na primjer, evo, kod sebe imam tu svoju terapiju koju sam sve vreme koristio tamo. Ja kad ne bih uzeo, ja pijem na svakih 8 sati do kraja života moram da popijem po jednu hormonsku tabletu koja mi vraća organizam na normalno funkcionisanje i tako dalje. Kada ne bih popio to, merili su mi, radio sam ispitivanje, 22 litre vode sam popio za 24 sata, a normalno čovjek popije 2 litre. Idem u toalet na svakih 3,5 minuta do 5 minuta. Znači, kako nešto popijem, tako prođe kroz mene i idem odmah da mokrim. I tako, znaš, to su neke stvari zbog kojih ja možda nikad nisam ni smeo da uđem u reality, jer samim tim nemam ni zdravlja za tamo. Ja ne smem da se nerviram, ne smem da imam stresove. Meni je stres neki iz detinjstva i tako dalje mi je prouzrokovao to da se to zašto si onda sebi to uradio kada svesno znaš da ne smeš da se nerviraš, da ne smeš da imaš stres, a ti svesno si otišao na mesto gdje ćeš da se nerviraš i gdje ćeš imati stres? Je li moguće da je toliko novac u pitanju? Nije toliko novac u pitanju. Rekao sam ti pre početka, prije nego smo krenuli emisiju, da sam ja od malena gledajući primjer, toliko sam želeo, meni je izazovno ući u reality i tako dalje. I nisam mislio da ću ja toliko da se nerviram. Bio sam u fazonu, ja stvarno jesam egoista u nekim momentima. Verujem da mogu sve najbolje da uradim, da sam ja, ne znam ti nijak kakav ovakav, ja to mogu lagano, ja sam ovakav, ja sam onakav, neću imati nikakav problem i to je to. Ali ja se nikad nisam ni posavjetovao sa svojim lekarom i tako dalje, da li uopšte ja smem da ulazim. Sad, tokom 5. sezone, kad sam bio jednom izveden jer sam imao nešto povišen pritisak, tek mi je rečeno, ti druže, ti moraš da imaš raznovrsnu ishranu, ne smeš da ulaziš u reality. Znači ti u sljedeću sezonu ne smeš da uđeš? Pa tako reći da. Ako slušam savjete lekara, ako slušam svoju ludu glavu, smem, ali... Pa ja bih ti preporučio da slušaš savjete lekara. Jer život je život i zdravlje je zdravlje. Tako je. Kako su reagovali tvoji roditelji kada su saznali da imaš tumor na mozgu? Pa, naravno da sluđe, ceo taj period mi je mnogo nekom teškom sećanju, ako može se kaže teškom sećanju, ne može. Nije mi u lepom sećanju. Ceo taj period iz mog detinjstva jer sam se stvarno napatio tada. Radio sam, prvo nisu znali šta mi je. Tada na institutu za majku i dete gdje sam ostao 2 nedelje su mi radili ispitivanja, koje kakva. Radio sam neki test žeđi gdje nisu mi dali vodu 48 sati, jezik mi postao kao kamen. Katastrofa, onda su mi davali mnogo vode da se testira koliko ću da izmokrim. Vadili su mi krv na svakih 45 minuta i tako. A sada se to regulisalo, je li tako? Sad imaš redovnu terapiju? Sad sam postavio, da, to nekako na svoje mjesto i navikao da živim sa tim. Imam tu redovnu terapiju, živim sa tim već, 18 godina. I to je to. Da, dobro. Razumim. Idemo na sljedeći naslov. Bruka i sramota. Zamenio me običnom prostitutkom. Tara Simov osula paljbu po Mateji zbog Mine Vrbaški. Nije birala reči.
Pa šta da kažem? Šta god želiš, kako ćeš ti meni da opravdaš ovaj naslov? Ima pravo da priča ko šta hoće. Tara i ja smo imali taj naš odnos u Zadruzi 3 koji se nije slavno završio. Imali smo baš turbulentan odnos koji sam ja nekoliko puta isticao da mi nije ostao u lepom sećanju baš iz razloga što je bio takav kakav je bio. Njeno ponašanje istini za volju stvarno nije bilo lepo u toj sezoni broj 3. Ja po toj devici neću da pljujem, nisam rekao ono... Mi smo i u ovoj sezoni broj 5 izgladili do neke mere te odnose, bili okej i do same njene diskvalifikacije. Ja sam u više situacija u ovoj sezoni možda bio malo i presurov prema njoj, gde puste nam neki naš klip iz te 3. sezone, ja ustanem i osujem i drlje i kamenje i kažem da me je sramota toga, ona sedi tu pored i vjerojatno i nije prijatno da to sluša, tako da... Jel ti je bilo sramota te veze? Jel ti je bilo sramota što si bio dečko Tare Simon? Jeste, u određenom momentu da, zato što to je devojka koja je uz mene u toj 3. sezoni bila 5. mesto, a svake naredne sezone bila diskvalifikovana. Nakon mene zna se šta je bilo sve, u koju priču je ušla, kako su je ljudi nazivali i tako dalje. I onda sam ja bio u određenom momentu možda i ljut na nju što je to sebi dozvolila jer naš... Jesi i tu imao strast? Jesi i tu imao sve to? Imao sam strast. Da. Ako reci mi, koga si sad, gde si imao veću strast? Koga si više negde, pa da kažem i voleo? Minu Vrbaški ili Taru Simon? Iskreno, onako, baš iskreno. Pa, pričat ću ti o strasti. Ne mogu da ti pričam o nekoj ljubavi i emocijama. Ne pričam ja ni o ljubavi. Ja mislim da za 2 mjeseca ne može neko nekog da voli. Naravno. Ali ajde pričamo o svim tim tvojim nagonima i tvojim željom za... Ne bih da ih poredim. Ajde, nemoj da se ljutiš. Ne bih uopšte da... A koja ti je bila bolja? Ajde, neću da ih poređam. Neću uopšte. Ne bih da... Sa Minom sam ostao u super odnosima, sa Tarom nisam nikakvim... Ti sa Minom nisi imao konflikte. Tako da ću ja u svakoj situaciji nju da istaknem, razumeš, što se tiče mojih reality učešća. Jer ja, kakva god da je, ja s njom nisam imao konflikte, imali smo dobar odnos. Da, jasno. Mislim, stvarno je tako. A sa Tarom si imao? Jesam. I to žestoke? Žestoke, da. Jer misliš da si bio nekad ponižen? Da. Zato što, mislim, ponižen, ja sam se uvek trudio, mene ta Zadruga 3 mnogo promenila. Ja sam i tad možda, nakon već te sezone, kad sam ja uvideo da sam ja u nekim situacijama, da bi ja ispao dobar, fin, znaš, brinula me dosta slika u narodu, da ja nešto ne budem neko ko ili vređa devojke ili trudio sam se da budem sav na note, sav nešto fin, dobar, uglađen, znaš, nosim odgovornost i moja porodica... Ti si se folirao? Pa nisam se folirao, ali normalno da sam se ponašao u skladu sa tim da se nalazim na televiziji. Mislim, normalno je, sad nećemo da se lažemo, nisi isti čovjek kad sediš sa ortacima na kafi, zezaš se i privatno i kad se pojaviš na televiziju. To je moj stav o pojavljivanju uopšte na TV-u. Nisam spreman da se nešto glupiram po televiziji i tako dalje. To, ajde da stavimo na stranu to što sam imao seksi, to je meni nekako, ja sebi nekako opravdam to u glavi. Mlad sam, prav sam, bilo bi možda i čudno da sam i tu kao nešto i neću, razumeš? Ali ovako gledam da moje ponašanje bude pristojno, bude normalno, shodno tome da se nalazim u toj televizijski studio u kom mi živimo tih 10 mjeseci. I da treba da se predstavim i da se ponašam onako kako su me u stvari moji odgojili i kako su me vaspitali i da možda i nekad kad poželim da budem i bezobrazan i ne znam ti ni ja kako i da opsujem i da onda se suzdržim. Da, Matej, ali bilo i trenutaka da si se ponašao i onako kako te verovatno i 100% tvoji roditelji nisu vaspitali. Ima. Ali mislim da je to shodno konceptu, shodno tome šta je reality, mislim da čovjek sebi sme da dozvoli te neke ispade s obzirom da si non stop pod kamerama 10 mjeseci. Pa bilo bi možda i čudno da stvarno nemaš taj neki izliv, da nemaš tu neku iskrenu, prirodnu reakciju. Znaš, to bi stvarno bio robot. A mislim da nisam robot. Naravno da se trudim da budem pristojan, ali
I normalno je da će iz mene da se ispolji nekada neko nezadovoljstvo, nekada neki gledaš, bes. da. A kako gledaš na ovo što je Tara Simov osula ovakvu paljbu i nazvala ovim pogrdnim rečima Minu? Neću se mešati uopšte u te njihove... Pa da li ti si akter svega toga? Ti si deo toga i deo te priče. Jesam. One i pre mene nisu imale neke, ne znam ti nija kakve odnose. Ali ti si ga zakuvao. Pa eto, šta da radim? Palo je na tebe, jel? Šta da radim? I šta ćeš da mi kažeš, da je Mina malo bolja od Tare? Ja sam to mogu da zaključim. Mogu da ti kažem da se Mina lepše ponašala prema meni, da me je u našem odnosu ona više ispoštovala što se tiče tog njenog ponašanja. Potpuno razumem, jasno i gledalcima verovatno koga ti izdvajaš i koga biraš pre. A reci mi, slovo M koje je tetovirala ona? Dobro. Tara? Ona je rekla da je to mama. To je mama. Pa šta ću ti reći? Mama Mateja. Da. Moj, ne? A reci mi kako gledaš na to? Šta je to? Šta si ti uradio? Šta ti uradiš nekom da bi neko tetovirao tvoje inicijale, a da nije porodica? Sad kad bi nešto rekao, ispao bi, ne znam ti nekako... Pa šta bi ispao, čovječ, pričamo normalno. Ne, te sam ti kažem da nije jedina. Nije jedina? Da, dešavalo, mislim ja sam imao stvarno duge veze i tako dalje. A šta su i one, šta su te ostale isto tetovirale? Baš lažaški delo, uopšte nisam trebao da kažem da nije jedina. Možeš ovo da isečeš, molim te? Ne mogu. Okej, izvini. Pa ne znam, ne mogu da joj osporim emociju koju ona imala prema meni. To stvarno, bio bi đubre kad bi rekao da sad da je ni podaštavam to i da kažem da ne vjerujem. Ona mene devojka stvarno jeste volela i... A jesi voleo ti nju? Iz ovog ugla ne na način na koji je to možda bilo tako prezentovano. Gde sam ja mislio možda u određenom momentu da je to tako. Sebe. Sebe? I moje, znaš kao moje. Jasno, svakako. A šta su tetovirale te devojke još? Isto tvoje ime? Neću, molim. Pa moraš da mi kažeš. Nemoj, pa ajde. Ja na početku ga lepo pitam, jel pričamo iskreno i otvoreno o svemu? Kao on sedne kaže, da, pričamo iskreno o svemu, otvoreno. Šta tetoviraju? Kako će da me prozivaju? Neće niko da te proziva. Ovi što me čekaju na penal, kao, evo ga, vidi ga što se loži, kao, ribe tetoviraju njegovo ime, ovo ono. Ne, ajde mi reci, šta tetoviraju sad? Pa nešto vezano za mene. Neke naše pojmove, pesme ili ne znam ti ja kako to znam. A jel ti to ono, diže ego, jel ti ono... Pa, naravno da mi imponuje i prija kada znam da sam nekome toliko u srcu da je spreman da me obeleži na svojoj koži. I ti, Boga mi, mogu da zaključim da si preobeležen. Jes. Nisi obeležen, nego preobeležen. Koliko imaš tetovaže na sebi? Pa evo, cela desna ruka, cela leva, ovdje imam ovu. Šta imaš to? Potkolenicu, pa imam. Isto neku tetovažu? Da, ovdje ovako preko cele cevanice. Imaš na vratu? Sa jedne strane, sa druge strane, sa jedne strane, sa druge strane. Molim te, mogu da vidim šta piše na ovoj strani? Snimatelj će to da mi zoomira. Što piše? Self-love. A to je ispod? Ovdje piše perspektiv. Aha, a kome si podsvetio tu gore tetovažu? Pa self. Sebi. Sebi? A ovdje? Ovdje mi piše why not i ovdje imam ovu ružicu. A šta je ta ružica? Kome to? Pa ta ružica mi je... Znaš one bakice kad ti priđu u klubu i kao da kupiš ružu devojci? Da, Mateja, ajde, molim te. Ja kažem ne, kad imam, ne trebam. Okej. Verujem. Ajmo na sljedeći naslov. Ajde. Mina Vrbaške je ostavljena. Suza suzu stiže. Mateja zaključio da i dalje voli Mensura, pa je poručio da je veza gotova. Kako si ti to zaključio? Pa to je ona situacija koja sam ti se dotekao već, kada sam pričao o tom našem odnosu. Sad iz ovog ugla ne mislim to tako, ali to je stvarno situacija na početku uopšte. Nije početak, samo prošlo možda 3 ponedelje tek, od našeg ulaska u taj odnos, gdje se desila ta situacija koja je apsolutno morala da izbjegne i onda sam se ja tu naljutio i izvinjavam se stvarno. Ko te zove? Drugar. A, drugar. Ja rekao da nije Mina. Nije. A se čuješ sa Minom? Da, u kontaktu smo. U kontaktu? Da. Ostali smo mi okej, mislim, nema šta. Da.
Pa super, Moram fino. da sam telefon, da se stvarno izvinjam svima. Da, ajde, ugasi telefon pa da nastavimo. Je li ona voli i dalje Mensura? Šta ti misliš? Je li gaji neko osjećanje prema njemu? Pa ne mislim. Apsolutno sam vidio njeno ponašanje nakon te situacije i celo njeno ponašanje u tom našem odnosu gde stvarno nije primećivala nikoga osim mene. Tako da ne mislim to, ne mislim. A jesi u kontaktu sa Tarom Simom? Nisu. Nisi. Dobro. Ja imam običaj da svoje gledaoce iznenadim. Svoje gledaoce i gledaoce, naravno. Svoje goste iznenadim. Tako da ja sam se potrudio da večeras napravim jedno iznenađenje za tebe. Pa nešto, ne volim iznenađenja. Dobro, ja ga nisam ni pitao iskreno da li voli ili ne voli iznenađenja, ali sam se Šalim se, obožavam iznenađenja, ali ako su prijatno. Pa, šta znam, mislim. Kako ti iznenađenje je iznenađenje? Da mi uleti neko nepoželjan ovde u studio, da moram neki duel ovde da imam. Na tako nešto, mislim, šalim se. Ne, mi smo televizija koja se bori protiv nasilja. Tako da... Nisam mislio tako. Kako god tako zvuči. Ali hoću da ti kažem da se pripremio jedno iznenađenje. I nadam se da će da ti se dopada. Ajde, da vidim o čemu se radi. Okej, si dobro. Uzmi vode. Da. Da. Ajde, režija, izvolite. Pustite nam šta imamo i neka uđe gost koji treba da uđe sada u studio. Malo sam se šalio sa tobom, ali bukvalno si mokar od glave do pete. Pa nisam, mislim, stvarno sam mislio da će ovo sad da se desi, majke. Da. Slušaj me, nije Mina, šalio sam se, ali sada zaista, dragi gledalci i dragi Mateja, si spreman za iznenađenje, iskreno i pravo. Ajde, spreman sam. Idemo. Molim vas, pustite muziku i neka gost zaista uđe. U kraju Bida Melmax 97, nova Maja, nova Taša, nova Čuka, nova Penka. Ja opasna sam ženka, 24/7 sa ekipom kad se peka. Psihodelija u glavi kažu kubovi. Jel spremna gošća? Kada startuju moj bubovi. Te se pojavim tu napune se klubovi. Da ti blame star, tako znam da pukovi. Režija, gošća, jel spremna? Rockstar, bebom pa sam sama sebi verna. Ljudi, gasite ovo, on će doživjeti infarkt. Carski. Jesmo uspeli da te prekupimo? Dobra fora, iskreno. Ali slušaj, ja ne znam koliko gledalci mogu da vide, ali tebi leva noga drhti, znači bukvalno udara o pod, a ruke, daj mi ruke. Pa mokre ti ruke. Tebi su mokre ruke. Pa ne, znaš, ne bi imao nikakav problem da se to desi, ali ne bi ni voleo sad, šta kao, čao, šta ima da pričam uopšte? Nemaš ništa pričaš sa Pa nemam šta, zaista. Da. Uspjeli smo, koliko toliko. Jeste. Ali bilo prpa. Malo. Pa nema čega, kažem ti, ali ne bi mi bilo uopšte prijatno. Ne bi ti bilo prijatno. Nemam šta da nešto to pričam. Mateja, next. Ajmo. Bez blama pokazao ponos posle vrele akcije. Pred kamerama stao kao od majke rođen. Izašao se iz tuš kabine, go ko od majke rođen. Molim? Pa to je naslov i fotografija koja se nalazi na portalu. Stvarno ne znam. Majke mi ne znam. Evo, kucaj na Google, Mateja Matijević, go ko od majke rođen. Hoćeš? Ajde. Ja lepo kažem svaki moj naslov, meni gosti često ne... Ma neću ni da kucam. Bolje mi da ne gledam, čuti. Meni gosti često ne veruju, ali svaki naslov koji ja pročitam zaista postoji, zaista je na... Verujem ti, ne komentarišem. Idemo dalje, molim te. Da, to je ono, mi smo to negdje i provukli. Razumeš? To je ono što sam te pitao. Je li te bilo sramota, da li te bilo stid, gledaju ti roditelji, sestre, braća? Čekaj, ili imaš rođenog brata ili sestru? Rođenu sestru. Rođenu sestru. Koliko ona ima godina? 2002. 20. 20. Da. I to je ovo apropo onoga što sam te pitao, da li te je nekad bilo stid, razumeš, svih tih tvojih vrelih akcija i tog tvog izlaženja iz te tuš kabine i tako to. Znaš šta, sad ću ti nešto reći. Ajde.
stoji da moja porodica najnormalnije moguće okruženje, da su uvijek gledali kako da me podignu, normalno da me lepo vaspitaju, da sve što smatram da ja u određenim situacijama jesam pokazao, da negde, koliko god sam ja možda i grešio i pravio i ovakva i onakva da sam ja te neke ljudske karakteristike moje, ono što nosim iz kuće, da sam pokazao stvarno u dosta situacija. Ali oni znaju, kao i ta moja sestra, kao i moji roditelji, oni znaju kako sam ja u suštini, kako ja živim i da ja nisam baš, znaš, i što se tiče i tih devojaka i što se tiče sve tih situacija. A šta je najgore što si uradio? Ja volim i noćni život, volim provod, volim devojke. Pa znaš šta, u globalu, prateći, kad sam pripremao za emisiju, prateći sve to tu, negde narod i te komentare i sve to, narod stiče utisak da si lud i da bukvalno ti je sve okej. I sve može. I udri do zore. Why not? Pa, volim provod, nema šta. Volim provod, sad to sve mi je okej, to malo, znaš, kao, sad kad bi ti potvrdio taj iskaz, znaš, mogo bi onda bilo ko da bilo šta pomisli i da kaže, pa njemu je ovo okej. Naravno, sve u nekim granicama normale, ali da volim i da jesam luđi, da volim da se provodim i da volim da i kad sam slobodan i da menjam devojke i da sam da švrljam i tako dalje. Želim da me starost ne pita gde mi je mladost bila. Razumem potpuno. Da bi bio stari mudar, treba prvo biti mladi lud. A ti si sada ludi mlad. Ajmo dalje. Majka Mateje Matijevića završila na lekovima. Brane joj da gleda reality. Apsolutna laž. Stvarno? Apsolutna laž. Da, ja sam i osjetljiv na nju i na te tako stvari vezane za nju i tvrdnje. Apsolutna glupost. Mene moja majka jako dobro poznaje i... Jel plakala majka dok si bio tamo u realitiju? Jel plakala? Jel je bilo nekad nešto krivo? Jel je bilo nekad nešto možda, ne znam, ponižavajuće da te gleda pored nekih ljudi? Reci mi to, konkretno. Pa sigurno da postoje situacije koje se njoj ne dopadaju i neke reakcije moje i neke stvari i tako dalje. Si rekao majka izvini. Izvini što si vidjela neke stvari koje nisu bile okej i izvini zato što me nisi vaspitala da se tako ponašam, da se tako ophodim, da to kažem. Naravno da jesam, stao sam. Znaš, ti si nekad i vređao. Jesam, kako ne, I tekako to bilo negde ružno. Znaš, to hoću da pitam. Slažem se. Jesam ja stao pred njih i rekao sam da mi se izvinjavam za svaku situaciju u kojoj sam ih učinio da možda... U životu, naravno, kad sam postao brat, kad mi se rodila sestra, to je isto nešto što... Ali opet tad sam bio mali, imao sam 6 godina i ne mogu toliko da merim. Da, ali ovo mi je stvarno jedan od najradosnijih trenutaka u životu. Da li ćeš... Viktor, je li tako? Viktor. Da. Da li ćeš voditi Viktora sa sobom na utakmici, da li će da trenira kao ti, da li će se tetovirati kao ti, da li ćeš da ga učiš da ide tvojim putem? Sigurno, da. Uz dozvolu mami i tatu? Normalno, sve što oni, ali oni su štreberi, oni će ja ću malo da ga pokvarim. Ajmo na sljedeći naslov. I mislim da ovdje završavamo negdje, a? Okej. Ajmo. Mateja se olešio od alkohola i pred celim društvom išamarao devojku, a onda se iz pritvora izvukao sramnom odbranom. Zašto si bio privođen? I onda uđeš u tekst i shvatiš da nema veze sa tekst, nema veze s naslovom i da sami sebe demantuju u tom tekstu. Jel te nekad privodila policija? Nikad u životu. Nikad? Nikad u životu. Nemaš nijednu crnu mrlju, što bi rekli. Si radio nekad nešto van zakona? Nikada u životu. Nikada? Da. Pa onda, stvarno... Apsolutni demon za ovo. Čak sam teo da tužim ovog novinara, ali je prošlo ne znam koliko vremena. Od toga kad je napisano do mog izlaska iz Zadruge 3, to je vest još iz Zadruge 3. A što su napisali onda to? Ajmo sad to pišu. Što pišu sve i svašta za javne ličnosti, pa sve pola toga ne ispostavi kao istinu. Tako da nikada u životu se ovo nije desilo. Imam sestru, imam majku koju volim najviše na svetu, nikad u životu ne bi digao ruku na žensku, tako da najjači demon za ovu glupost. Dobro, Mateja, ovdje negdje završavamo sa naslovima koji su pisani o tebi i nešto što se pričalo o tebi, nešto što ljudi misle i ne misle.
Sve u svemu, bio si iskren. Jes. Bio si iskren, da. Da li ćeš da... Se čuješ sa Minom? Rekao si da se čuješ. Daj da vidim posljednju poruku na WhatsAppu. Glasovno. Pa to moram prvo ja da proverim. Pa što? Pa dobro, nije sve za... Pa drugari, pa prijatelji su Jeste, prijatelji. normalno. Čuš, ja smijem da ti pustim poruku od kog hoćeš, mog prijatelja. Je li istina ste se posvađali pre neki dan? Pa da. I vraća telefon. Ne, glupost neka, evo ti, gledaj, čekaj. Ukrao mi ovo za zube, baš je loše, nisam ni ja nešto. Da vidim, molim te, mogu da vidim, samo ne vidim. Možeš. A ne, možda mi pustiš glasom na njenu Ne mogu. Čekaj. Ne znam šta je, ne mogu. Evo, izreži mi kaže da ja ne vidim dobro. Nešto je bilo njen brat, je ukrao nešto za zube, za izbeljivanje i to je to. Jel možda nam pustiš njenu glasovnu poruku posljednju? Njenu. Čekaj, ajde mogu. Kakav car. Pa nema, to je moja glasovna poruka. A njena? Nema glasovne poruke njena. Pogledaj mi kakav sam naduvan, znači ništa da sam spao. Ništa nisam spao, pogledaj me kakav sam naduvan. Dobro, okej. Da. Hvala ti. Svaka čast na tome. Hvala tebi, bilo mi super, stvarno, hvala ti što si me Jel bilo pozvao. okej? Jeste, baš mi bilo i opušteno. Malo je bilo direktno, malo je bilo, ali Neka, sve pa to ono što ljude zanima. To su stvari koje smo možda i negde i trebali da provučemo, to jest, izvini, trebalo je da ih provučemo i trebalo je da ih prokomentarišem i da neka obrazloženja dam da negde demantujem, da negde obrazložim. Tako da, bilo mi je prijatno, stvarno je i cool atmosfera, pohvalio bih vas puno i eto, hvala ti što si me pozvao. Veliko hvala tebi što si došao u moju emisiju i ispred cijele ekipe koja radi na projektu emisije Pretres i Hype televizije. Hvala ti što si bio moj gost. Još jednom hvala na iskrenosti i više vodi računa o svom zdravlju. Hoću. Što bi rekle sad babe, vodi računa o zdravlju. Hoću, definitivno. A želimo ti puno sreće i da napraviš neki hit i da to bude bum dobar na javnoj sceni i sledi svoje snove. Hoću. Hvala. Hvala puno. Hvala tebi. Dragi gledalci, hvala i vama što ste bili uz emisiju Pretresi i čuli priču Mateje Matijevića. Ostanite i dalje na najboljoj Hype televiziji, kliknite subscribe na naš YouTube kanal i zapratite nas na društvenim mrežama. Do gledanja. Hvala, Mati.